da je moj. Ovo vam je moja. Jel snima? Rođendanska torta. Kako vam se sviđa i dopada. Eto je. Eto. Uslikaj pa stavi sliku na YouTube isto sa usto. Znači, to bi bilo to. Kome se sviđa, lajkujte, šerujte. Eto, komentara nema. Vi znate zašto nema i što su isključeni. YouTube je isključio. I eto, ljubim vas puno. Sve se vam i pozdravljam. Eto, to je to.